Eto, Ljudek i mi, skor, mi u Đakovu. Mi smo što vi, ovaj. pozdrav, u Đakovu smo. Ti malo. Orahova snijelo je. Ovdje pazi tu. Orahova smjelo. Da, vidim da ti je jedna dečka malo skrenula dole. Već ti popravi. Pozdravamo, dragi ljudi, u Đakovu smo. U Slavoniji, ja po prvi puta, ne znam sa ove ostale. Tako da, mi smo isto prvi put, ja sam mi bila. Mi smo ostali, dobro, nisam tu. Jedan put. Kažem, ne znam, za vas dvoje. Za ostale. Ja sam prvi put u Đakovu i za ove ostale, dobro. Ovaj. Tako da, eto, idemo malo u džir, malo idemo, vidjeti šta, malo bilo za rada, da se malo slažemo dok nas ne naiđe mrak, jer je već pola šest, tako da dok je još dan, tako da... Teti menadžer, idemo naći ženika. Eto, vidimo se. Jer tako, teti mi i menadžer, idemo tražiti ženika. Sad će nam teta menadžer reći kakvog ženika ona hoće. Kako ja hoću? Da. Hoće siromašnog, hoće bogatog. Daj me, nemoj, ono, hvala. Hoće, hoće. Došao sam ono u Slavoniju i sad me ti ganjaš sa nečem nebitnim, totalno, ono. Boga, gdje si ti? Uzam, za tebe. Da. Eto, vidimo se kasnije malo u nekom lokalu, džiru. Da, odi ti, Goga. Meni da upokrijem, vidim da ova nije tematika da priču. I tako. Kad teta menadžer neće traži ženika, on će ga naći ja. Šta? Kad teta menadžer neće... Pa ja jesam govornik, ono. Sad će naći nekog socijalnog slučaja. Evo nam pizzerije ili pisano, tu bi mogli. Dobro. I kaj bi još mogla? Vidimo. I kaj bi još mogla? Ajde idemo vidjeti prvo grad, kako je. Ajmo. Ajde, teta Marina, idemo. Gledamo grad. Ovu pizzeriju posnimi. Da. Kažem se ovu pizzeriju da je najbolja u Đakovu, da je novo uređena. Ovoga. Tako da ćemo vidjeti šta nas čeka. Dobro, dalje. A idemo obila se Čakova. Hajde. Hodaj. Dobro, nemoj sve, ajde ono najbitnije sve ti. Posnimi. On ti hodi. Nemoj cijeli krug ono. E pa, cijeli krug. Ok, malo. Izgorit će ti mobito. Neće. Preživi ani gore stvari od ovoga. Ak je preživio vožnju na luftiću, onda ovo ništa. Da, snimali smo se na luftiću. I to u moru. Znači... I to još pod valovima. Gdje smo morali paziti da nas ne zapljusne val, da mene ne odnese, nisam... Dobro, da neću sad govoriti dalje detalje, ali... da, koliko to mi. Ovo je nezainteresovano za razgovora. Ko? Ja promatram sada grad, da vidim. A dobro, i mi ćemo promatrati. E tako, Goga? Da. Uvodno sutra nas čeka sutra, veliki ljudi. Raspored. Da, sutra smo, Eko Par TV. Muzej Đakovština, malo... Jeste. Idemo. Popodne, malo bila za katedrale. Na večer jedan za mene jako dedi susret. Nemoj da plaćeš. Nemoj da plaćeš. Ne znam, vidiš u... Ovoga, premijera je plavo kaputića, ne bilo kakvog plavo kaputića. Ovaj... Riječ je od djevojčice koja je nosila taj plavi kaputić u koloni Vukovara, koje se svi sjećamo, mi iz starije generacije. Ovaj, koja je simbol toga, kažem da čovjek uvijek nešto obilježi. Eto, nju je obilježio taj plavi kaputić, taj njezin plač, a plakala nije
samo tako. Plakala iz razloga što si joj 19. znači kada je pao Vukovar, su joj pred očima ubili prijatelja. Znači to je bio dečko nekih možda 20 godina. I pred očima su joj ga ubili i puno je toga i njezinog ujaka su ubili, tako da... O, evo pelka, shopping, aj bog. Vidim ja da ćeš ti biti. Tako da, će to biti... Tako da... Ovaj, tako da će to... Daj lijepo stavi kameru, ono da smo... Dobro, pa nek ću zvala glave. Ja sam malo, vidi, daj pogledaj koliko mi je kadra. A gleda, koliki je kadra, kaj ću ja glavu se ucijeći. Ovako se lijepo stavi, tako. Tako, eto, i? Tako. E pa vidiš. Tako, eto, ajde, može tako. Tako da nas sutra čeka ono, brati mili, raspored, da pamet stane za cijeli dan malo, ćemo imati slobodno vremena nekud stat na pivicu ili kavu već. Dobro. Već šta god. Tako da, eto, pozdravljamo vas. Da. I tako, kaj drugo reći, eto. Idemo do jednog mjesta, pa ćemo napraviti. Nije ovo bila potrebna, mogli smo se otući nikad. Pa morali smo se, da. Eto, vi ćete te da, bus ju je zagradio, ne vidi se. A eto, ta riva malo brže. Eto, vidite kako mu našao menadžerica, jako pametna. Pa pretočava preko ceste. Da. Eto vidiš, najpametnija teta mene. Neki policajac ovdje pa je opao kaznu. Kaj, stvarno misliš da ja idem tu jebo? Ja ne idem, bome. Neću. Ja bome ne idem. Dosta se mi napisao. Ajde, idemo mi na korzu. Već je nama pametnija. Idemo mi na korzu. A mi onda ne želim kolo ostaviti. To tači ima busa ovog puta i nećem. Ajmo mi ovaj korzu, dajmo kaj ima. Dajmo katedralu. Ovo ipak je ona Tomašić. Znaš kaj je Toma. I danas bi mogli predstaviti onaj treći mikrofon. Mogli bi. Ajde da vidimo tu katedralu iz... Eto to ljude ki... Da je da vas tu slikam. Di? Vidiš mi slikam? Snimaš. Snimam, da. Snimam. Bomo se slikali. Idemo prvo vidjeti tu katedralu na samo da vidimo kak izgleda. Šta ćemo? Viš, mogla bi Marina reći par riječi o katedrali, da vidim kakav je ona vjera. A koga? Mogla bi nam krenuti duhovne videe. Što se ne tiče može? Marina bi bila časna sestra. Šta sam ja uzela? Časna sestra bi mogla biti. Zašto? Zašto? Lijepo. Ne ti to samo tako od ono... Baš ono pod kajlaš, ono, baš ono. Pa ja te već vidim da časnu sestru. Ha? Ja to već vidim. Eto, to ti je katedrala? Da. Malo je ljepše nego naša. Kad imamo sutra raspored katedrale, vod?
pola četiri. A muzej imamo od? 11:01. O, skoro 3 sata, mogu. Tesoro, da vidimo šta je tu. Šta je tu tesoro. Idem, ajde. Imam kaj marina, idem. A što neke suvenire? Sad ćemo i kaj marina radit. Ajde Marina, sunce ti tvoje. Ajde polako, pazi. Ajde. Bože Isuse. Bože se. Ajmo mi do katedrale. Slabi mi je to menadžer. Ajmo je ići negdje sakrit. Lijepo polako hoda, ajde. Sad ćemo, sad ćete učit polakom hodanju. Sad ćete učit polakom hodanju. Moramo ovaj. Moramo, moramo. Moram, no. Ko je to šest već? Jako, već. Od čega ćeš? Pazi, čekaj, stani. Ova, ova. Probat ću ja katedralu imit s vanjske strane. Odi meni, Bobi. Ti si utihnula. Da vidim je li da je teta Marina slučajno ne ide. I će biti sutra veselo. A stvarno imaju neku veliku gužu. To će te baš bina. Eto ljudeki, evo ide teta Mirina, ide menadžer, evo ide teta menadžer. Gdje si teta men? Baš lijepo što me čekate ona, fakat lijepo. Pa da? A nešto se svira, oho! Svatovi, ooooh! Aha. Ja ti stavljam. Gdje, gdje mi se... Tu se malo prekrižio. A predliži
I ti slikaš? Jeli? Ti sumirali ili što? Nemoj sumirat ništa. Nemoj niš sumirat. A gdje sada još tu došli? Ovdje bi se ima i tu ti što. Sam ti snimaj, sam ti slikaj Gogi. Kamerina. Onako malo da se vidi katedrala i što onako malo. Ovako. Kaj? Dođi tu. I ovo, znači gdje se vidi malo i katedrala. Nema tako visoko. Znači onako malo niže ovako. Eto, moj menadžer uči moju zaručnicu kako treba slikati. Ma pusti se ljubavi. Jel' dobra slika, Marina? Daj ti slika, jer ove stvarno ne možemo.